A što se tiče kanalizacije u selima, je li imate tu neke planove do kraja godine ili? Imamo. Kao što vidite, planovi su ogromni. Meri se sa 10, 20 ili ko zna koliko miliona evra. I naravno, to je ograničajući faktor da ne možemo da uradimo tako brzo kako bi želeli mi i kako bi želeli svi oni koji žive u opštini Pirot. Znači, naši planovi što se tiče kanalizacije vezani su pre svega za Berilovac i Izvor. Očekujem da nam tu malo pomogne lokalna samouprava. Znači, radi se o velikim parama, samo za selo Izvor je preko 70 miliona dinara potrebno da se napravi kanalizacija i mini postrojenje za prečišćavanje. Po nekoj proračunskoj vrednosti 40 miliona dinara je potrebno za selo Berilovac i kao što vidite, negde oko 110 miliona dinara je potrebno za ova dva sela. Ja po nekim mojim planovima pokušat ćemo, pošto ide i dobro naplata, ukoliko finansijski budemo mogli, da možda Berilovac krenemo, kažem krenemo, ne i da završimo, možda već krajem godine. U Berilovcu će biti prepumpavanje, a za Izvor je potrebno i postrojenje, mini postrojenje za prečišćavanje. Uz pomoć lokalne samouprave koju očekujem, nadam se da sledeće godine to budu opet velika gradilišta. Pomenuli ste naplatu, pa evo moram i to da vas pitam, jeste zadovoljni kako, ako ne budete naplatili, nećete moći mnoge poslove da uradite, sve je povezano. Sve je to vezano i ja koristim svaku priliku kada je kontakt s medijima da istaknem da novac koji dolazi, uglavnom se, evo, govorimo o investicijama. Taj novac mi isključivo koristimo, znači, za povećanje investicija. Procenat naplate za 2015. godinu je bio negde oko 95%, 94,3%, ako hoćemo da budemo precizni. I veći deo tog novca koji dođe iz naplate vode ide u investicije. Svejedno da li je grad, da li su sela, da li je voda ili kanalizacija. Znači, mi nismo korisnici subvencija ni po kom osnovu i jedini novac koji nama dolazi je novac od naplate. Upravo zato je to od životne važnosti za funkcionisanje javnog preduzeća Vodovod, ali potenciram, najveći deo tog novca se vraća potrošačima na neki način kroz novu vodovodnu mrežu, kroz izradu kanalizacione mreže, znači jednostavno hoćemo da svaki godin imamo mnogo, mnogo investicija. Znam da je to najneprijatnije pitanje za vas, pa ponekad izbegavam da ne pokvarimo ovo dobro raspoloženje. Koliko duguju pravna lica, to imate dosta problema, koliko dugo imamo mi, obični smrtnici? Ja ponekad izbegnem da odgovorim precizno na ovo pitanje. Prvo. Znači, evo rekao sam, 94-95% je procenat naplate. To znači da svake godine za nekih 5% se uvećava dug. Koliko duguju, to je sad malo stvari i neke knjigovodstvene ili finansijske politike, znači formalno preko 100 miliona je dugovanje i građanstva i privrede i nekih zemljoradničkih zadruga koje više ne postoje. Znači, postoji jedan proces gde se to stavlja na, kako to kažu knjigovodstveno, ispravka vrednosti potraživanja, sumnjiva potraživanja, znači nominalno gledano to izgleda strašna cifra. Ako gledamo... Nije mala cifra, znači, evo, šta bismo sve mogli da uradimo sa 100 miliona? Recimo, da uradimo kompletnu kanalizaciju za godinu dana u Berilovcu i u Izvoru. I za kraj... Upravo zato je apel svim našim... Zato sam i pitao. Da, znači, molba da se plaća redovno voda, premda sa ovom cifrom koju sam izneo, moramo da budemo zadovoljni, jer je to ubedljivo najbolji rezultat u Srbiji kada su u pitanju javnog preduzeća. I sasvim kratko, kako funkcioniše Ponor? Ponor funkcioniše. Ljudi imaju vodu, znači to je ono što je najbitnije, znači taj sistem funkcioniše, premda mi još uvijek nismo uradili zvanično preuzimanje od izvođača radova, znači čitavu ovu instalaciju, to će vratno biti narednih dana, ali znači najbitnije je da Ponor ima vodu, znači selo koje je godinama imalo problema, eto, rešili smo.